Sezona je počela i za nas je veoma uzbudljiva trka u Australiji. McLaren je pokazao svoje performanse, Max Verstappen je pokazao svoje performanse, Rookie se nisu baš najbolje pokazali, međutim, postoji dobar razlog zašto je to tako. Nažalost, Oscar Piastri je izgubio prvu veoma bitnu bitku protiv Landa Norrisa. Kažem nažalost zato što nekako taj duel u McLarenu je veoma zanimljiv, međutim, ne znam koliko je McLaren brži od Maxa, odnosno od Red Bulla. Ako su brži samo manje, Max to može da nadoknadi i samim tim morat će veoma brzo da se odluče za prvog vozača. Međutim, ako je McLaren značajno brži od Red Bulla, onda će ovo trkanje između Landa i Oscara moći još da potraje. I nadam se će potrajati jer su obojica zaista vrhunski talenti i voleo bi to malo duže da gledam. Znači da Lando ne bude prerano izabran za prvog vozača, mada svi znamo još iz prošle godine da će to morati da se desi što pre, da se McLaren odluči za jednog vozača ukoliko želi da napadne Maxa, ako je uopšte Max i Red Bull na tom nivou. Što se tiče Ferrarija, u neku ruku očekivane napetosti u prvoj trci zbog, naravno, dolaska Hamiltona i situacije sa kišom. U neku ruku očekivano od Mercedesa, Russell solidan, Antonelli najbolji od Rukija, iako se može reći da je, ne mogu kažem imao malo sreće, ali je znao da se nađe u pravo vreme na pravom mestu, ali to je sve naravno deo znanja i iskustva uprkos tome što je veoma mlad. Dakle, veoma zanimljiva trka iza nas, međutim, ova trka je imala priliku da bude jedna od najboljih u istoriji, međutim nije bila i problem je situacija sa današnjim formulama, pravilima, dizajnom formule, veličinom, motorom, gumama. Tako da, izvinjavam se, morat ću da se malo fokusiram na ono negativno. Naime, ovo je bila jedna od retkih trka gde sam ja ustao iz stolice kada su se 2 puta desile neke veoma uzbudljive stvari. To se veoma retko dešava kada gledam bilo šta na televiziji ili kompjuteru. Međutim, zaista je bilo toliko dobro, ali određene stvari su me veoma nervirale tokom trke i neke su opravdane, neke nisu opravdane. Ajmo redom. Veoma spora reakcija redara u neku ruku jeste opravdana zato što smo imali slučajeve, na kraju krajeva i tragične u Suzuki, kada to nije bilo dobro organizovano i posle za malo da imamo još jedan tragičan ishod u Suzuki, tako da razumem zašto su redari pomalo spori. Međutim, imali smo i te scene kada redari bukvalno stoje i ne rade ništa i to mi se nije dopalo. Znači, Australija mora da obezbedi više tih kranova pored staze da bi se brže sklanjale formule. Evo i zašto. Najzanimljiviji trenuci koji su mogli da se desi, a nisu se desili tokom ove trke, bili su kada je bio safety car ili kada je trka bila zaustavljena, odnosno kada je start bio pomeren. Jednostavno, ja ne mogu više gledam to sušenje staze, što zato što je takva situacija, što zato što se organizatori plaše da puste trkanje i to je definitivno problem kod današnje formule, što jednostavno nemamo trkanje po onoj klasičnoj mokroj stazi. Uvijek se nađe neki razlog da se staza prosuši, što bezbednostni, što neki koji nije baš opravdan. Potom imamo celu tu situaciju sa gumama, koja ima veze i sa kompletnom dizajnom formule. Sigurno ste primetili, kišne gume se više skoro uopšte ne koriste. Ako koristite kišne gume, one plave, one jednostavno dižu toliko vode da je voda u vazduhu toliko velika da je nebezbedno da se vozi i samim tim te gume nisu upotrebljive. Znači, faktički Inter gume su postale gume za kišu. Te gume su, da kažemo, previše potentne za ovakvu situaciju. Mogu da vozi po suvom, mogu da vozi po kiši, ne troši se mnogo i samim tim nemamo to uzbuđenje koje smo imali ranije kada se dese ove kišne ili još bolje tek neke polukišne trke, kada kiša počinje pa staje tokom trki, kada vozači menjaju sa guma za suvu podlogu na mokru i obrnuto. Sada smo imali tu situaciju da, Max jeste više načeo gume, jednostavno mislim da je u takvoj situaciji što se tiče Red Bulla u odnosu na McLaren, ali nije bilo previše nekih neizvesnosti u vezi sa menjanjem guma, svi su bili spremni da voze te Inter gume koliko god je bilo potrebno i mislim da je to pokvarilo trkanje u odnosu na neke ranije periode. Za ovo sve postoji objašnjenje. Objašnjenje je pre svega
velika formula i teška i motor koji ima previše obrtnog momenta. Ljudi koji baš ne razumeju šta je obrtni moment, a ja sam se u jednom videu potrudio da objasnim šta je, međutim, mislim da to nije mnogo pomoglo, misle da je obrtni moment nešto što treba da imate što više, međutim, nije to uvek slučaj, pogotovo ovako kad je kiša. Jednostavno, imali smo ispade i pre početka trke i tokom trke, koji su doduše vezani za one bele linije, ne one skroz levo i desno, nego one koji su bile uvučene jedno metar i nešto unutar staze, koji su deo biciklističke staze, ali obrtni moment je ovde veliki problem. Jednostavno, formule imaju previše obrtnog momenta da bi trkanje na kiši bilo zanimljivo, jer vi nemate tu male greške. Bilo je nekoliko manjih grešaka, najbolji od njih je imao najbolju, da kažemo, grešku, imao Max Verstappen tu minimalnu, Lando i Oscar skoro da su završili trke, sad da li direktno zbog obrtnog momenta ili ne, ali poenta priče da današnji dizajn formule nije prilagođen da trkanje po kiši bude zanimljivo. Zajedno s ovim dizajnom idu i gume. Jednostavno, formule su veće i teže nego ikada i imaju značajno više downforce nego pre 20 godina. I šta to znači? To znači da su gume veoma tvrde, mnogo tvrđe nego pre 20 i 30 godina. Čak i one gume koje se zovu meke su značajno tvrđe. Zašto? Da bi gume izdržale toliko snage i toliko potiska, prvo statične težine, onda težine u krivinama kada formula na sebe dodaje još 2,5 tone, veoma lako koristeći aerodinamiku, te gume bi se raspale kada bi bile mekše i zato su one dosta tvrde. Kada su gume dosta tvrde, kada formula ima puno obrtnog momenta, to znači da po kiši nema kreativnosti, nema borbe, nema tih nekih greškica koje doprinose boljem trkanju. I znači, ili vozite, ili ste završili u šljunku, u zidu i to smo mogli da vidimo na ovoj trci. Kada na to dodamo spore reakcije redara, sušenje staze iza safety kara i potencijalno crvenu zastavu koja je visila stalno u vazduhu, jednostavno ovo nije bilo dovoljno kvalitetno trkanje. Kako je moglo da bude da se ovo vozilo, ne znam, pre 20 godina su vozili, ne znam, mladi Baton i Schumacher i tako neki ljudi koji su nam priređivali spektakl po kiši. Isto važi i za ispadanje rukija. Verujte mi, u Formuli 1 zaista voze najbolji vozači na svetu. Kada oni pređu neke druge kategorije, ako pričamo o ovim lošim vozačima koji ne uspeju u Formuli 1, tek ste onda svesni koliko su to dobri vozači i ako čak i ti najbolji vozači, čak i ako je neko 22. najbolji vozač na svetu i ako on napravi najmanju grešku i završi u zidu, to za mene nije dobra formula. Jednostavno, po kiši je mnogo zanimljivo kada se pravite neke sitne greškice, bukvalno iz kruga u krug. Ovako je bilo sve ili ništa i za dobar deo njih je bilo ništa. Kako bi formula mogla da reši ovu situaciju, ali isto tako mislim da bi rešila i neke druge probleme. Pre svega bi pomoglo kada bi formula bila kraća, bit će malo kraća za sledeću godinu, ali nedovoljno. Tu imamo naravno sad i situaciju da su vozači sve više i više, da je pitanje koliko formula može da bude kraća. Jednostavno, kada izgubite kontrolu pre svega zadnjih točkova i kada je formula toliko dugačka, efekat je mnogo gori nego nekada kada su formule bile dosta kraće. Gume moraju da budu i mogu u današnjoj formuli da budu mekše i to bi nam dovelo do situacije ne samo da imamo bolje trkanje po kiši, jer bismo imali tu više promenjivih u računici, koje bi donalo više uzbuđenja, nego bi mnoge druge trke imale i po 2 pit stopa minimum i to bi sigurno doprinelo boljem uživanju, makar nas ovako sebično pored ekrana. Međutim, tu imamo problem sponzora, odnosno dobavljača guma. Ako se sećate one godine kada je Pirelli bukvalno bio zamoljen da pravi malo lošije gume da bi trkanje bilo uzbudljivije i bilo je uzbudljivije, međutim, mekše gume potencijalno mogu da imaju više situacije kada će guma otkazati tokom trke i to je u neku ruku loš marketing, loš PR za Pirelli i jasno je zašto Pirelli želi da pravi što izdržljivije gume, što jače, tvrđe gume, koje su veoma problematične po kiši i u ovim promenljivim uslovima, ali isto tako omogućavaju vozačima da imaju samo jedan pit stop, čak i u ovim uslovima ili u
nekoj običnoj trci. Bilo kako bilo, trka u Australiji jeste bila veoma uzbudljiva, ali ne znam da li shvatate koliko je propušten potencijal da ovo bude jedna istorijski, možda i u 10 najboljih trka ikada. Nažalost, moderna formula ovoga puta, branio sam puno puta modernu formulu, ovoga puta je napadam. Taj dizajn, previše downforce-a, previše snage u motoru, prevelika dužina formule, prevelika tvrdoća guma je doprinela da ova trka i naravno sušenje staze, što prirodno, što veštački, je deo svega ovoga. Znači sve ovo doprinelo da trka ne bude toliko uzbudljiva koliko je mogla da bude, ali svakako veoma zadovoljavajući početak sezone, koji još uvijek ne može da nam kaže da li će se McLaren prošetati kroz ovu sezonu ili ne. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se dopada malo drugačiji pogled na ovo uzbuđenje na početku sezone. Preporučite ovaj kanal nekom vašem prijatelju ili neprijatelju. Like, subscribe i share bi mi uvijek dobro došao, a do sljedećeg videa, pozdrav!